A u Nana, ali ti je dobro grožđe. Jeste, hvala gospodu onom od gore. Od njega to sve vidiš. Ovo je italijanski rizni, čist. Za belo vino. Vidiš ti kakvi je to čoveče Boži. Vidi. Svaka čast. Vidi, i ove gajbe. Vidi. Ja sam došao da pomognem ako treba. Kako ne treba čoveče Boži, dobro što je došao. Treba da se ovo sad istovara, da se melje, da... Pa ću onda zaslužiti i šerpice, onu papriku. Oj, zaslužit ćeš 5 šerpica ako mi budeš pomogu. Da. Ja bi na zimu najrađe kod tebe prešao. Na zimu? Da. Presti sad kod mene kad treba raditi, a na zimu ću ja imat nikoliko hoćeš. Pa piši mene. Pa pisaš se, ti si bar poslušan. Dobro, dogovoreno. Dogovoreno, ja.